Ja sam već godinu dana na mestu predsednika akademije, vrlo često sam u Pirotu i prezadovoljan sam što je ovo možda ponajbolja škola od svih vaspitačkih škola koje postoje u Srbiji i posebno mi je zadovoljstvo, ove godine je 100 godina od osnivanja učiteljske škole u Pirotu, veliki jubilej sa kojim mala škola u Srbiji može da se pohvali. Sticajem okolnosti ne možemo da napravimo trenutno proslavu kako treba da napravimo, ali ja se nadam da će na jesen da imamo mogućnosti da obeležimo na pravi način 100 godina ove škole. Inače, sastavom kadrovskim ove škole sam izuzetno zadovoljan i prosto je zadovoljstvo raditi sa ovim ljudima. U ovih dana je otvoreni konkurs za buduće studente. Šta biste im vi poručili? I eto, sada ste istakli da je ovo možda jedna od najboljih škola u okviru akademije, pa eto prilika da ih pozovete da se zainteresuju za školu. Posao predškolskog vaspitača je kombinacija jedne umetnosti i nauke. Ova škola je ispratila sve savremene trendove koji su postavljeni pred buduće vaspitače predškolske dece, jer današnja deca imaju mnogo veće očekivanje i mnogo veće zahteve nego neka deca ranije. Tako da preporučujem svim mladim ljudima koji su zainteresovani za posao vaspitača da ovde potraže dodatne informacije i da se školuju za taj posao, jer je ovo pravo mesto da dobiju sve prave odgovore na svoja pitanja. Šta ćete poručiti svršenim studentima? Svršenim studentima mogu da ih zamolim da dobar glas u ovoj školi produži i dalje, jer u mnogim vaspitačkim ustanovama u Srbiji kadrovi iz Pirota su dobili najveće moguće ocene i nadam se da će ta tradicija da se nastavi. I da li imate neke planove kada je inovacija u pitanju, modernizacija škola, šta su planovi? Imamo nekoliko planova. Prvi plan je da u okviru škole napravimo jedno obdanište gde će budući đaci i studenti ove škole da se na licu mesta obučavaju kroz praktičan rad za rad sa decom u budućnosti i razmišljamo o tome da uvedemo još jedan odsek gde bismo školovali još neke kadrove, ali to ćemo da ostavimo za jesen, za proslavu 100 godina, kad budem imao više informacije o tome.